Kako se zoveš? Stefan. Stefane, ti si ovdje u školi fudbala gimnazijalac. Da. Šta najviše voliš? Volim da treniram fudbal i da dajem gol. Zbog čega voliš fudbal? Pa, moj deda mi je inspiracija da ja postanem fudbaler. Znači, malo zbog dede, ali šta je to fudbal, šta njega posebno ovako krasi, tu fudbalsku igru? Mogu je zabavan i ja mogu volim da ga igram. Da se daju golovi, da se dribluje, da. Tako. Jesi nešto naučio u školi ovdje? Da. Šta možeš, šta si naučio? Da driblujem, da pravilno šutiram i da dajem gol. A da primiš loptu onako pravilno, da. Je tako, to se vežba isto. Da. Hoćeš ti da budeš fudbaler sutradan? Da. Koji si razred?